Jubilarna 40. Beogradska nedelja mode zvanično je završena dodelom nagrada najboljim učesnicima. Jedna od nagrada koja nosi posebnu vrednost za svakog dizajnera, nosi ime njihovog kolege, jeste priznanje Boris Nikolić, koje dodeljuju naša medijska kuća B92 i Beogradska nedelja mode. Dobitnik dobija novčanu nagradu za izradu svoje naredne kolekcije, a Beogradska nedelja mode mu omogućava besplatno učešće na narednom Fashion Weeku. Ovogodišnja dobitnica je Sonja Jocić. Sjajno! Izuzetna mi je čast da mogu ovu nagradu da predam jednoj dami koja to definitivno zaslužuje po odluci žirija i potvrda tome je da je u oktobru dobila internacionalnu nagradu za najboljeg mladog dizajnera u Budimpešti. Molim Sonju Jocić da izađe i primi svoju zaista posebnu nagradu. Hvala vam svima.